Ti si učenik koje škole? Tehničke škole. Ovde si još zvanično, sada mi je otvoren, ali naravno, evo tu ima mnogo učenika. Šta tebe zanima? Pa došli smo sa profesorkom da obiđemo malo, da vidimo šta je u ponudi. Od svega me ima zanimljive, dosta zanimljivih knjiga, kao na najviše mi se smiđaju za preživljavanje u prirodi, ima sve o pečurkama, tu su neki, evo sad upravo gledamo i neke viceve malo za da se nasmemo i tako, ima dosta izbora imao. Da li ima para, vi ste mlad, ti si mlad dečko ovako, ali da li se može izdvojiti nešto od džeparca, se kupi neka knjiga? Pa ako se nađe knjiga koja se dosta posviđa, naravno da će se naći sredstvo. Jesi ranijih godina posećivao sam? Naravno, svake godine sam ovde.